U vreme kada se malo pa neko usudi da se bavi monodramom, mi smo rešili da vam u goste dovedemo osobu, pravu glumicu, koja važi za eksperta u toj oblasti. Ona je fina dama, pa neće da kaže to za sebe, ali evo, ja se družim poprilično sa ljudima iz te oblasti i svi kažu za nju da je to nešto posebno. Da se njene monodrame pamte, da su vrlo gledane i da ako izguglate negde nešto što svi danas rade, prvo što vidite to je da silnim mestima i malim i velikim Jelica... Brestovac? Ne, nisam mislio na to, nego Jelica, kako to kažemo, ne možemo kažemo održala, nego ispričala priču. To je lepše. To je lepše. Jeste, to je Kako lepše. se pričaju priče Jelice? Pa svako na svoj način, po svom senzibilitetu i u odnosu na to šta želite da ispričate o tom Danas priču. mnogi pokušavaju da ispričaju priče, ali to neki rade dobro, neki malo manje dobro, a neki kažu baš kako treba. A ne bavim se time, kritikom se uopšte ne bavim. Ne, mislio sam kako da pokažemo ljudima kako se to radi baš dobro. Ja mislim da tu recepta nema, da se ne radi o tome, sad neko će vam reći monodrama se radi tako i tako. Prvo jeste to jedan od težih oblika izvođenja na sceni, zato što ste sami, nemate povratnu informaciju osim od publike, ali sve ono vreme za koje spremate predstavu, vi nemate apsolutno povratnu informaciju, što jeste teško, ali interesantno je to što je to meni bio prirodan put. Kao što je nekom prirodno da komunicira, meni je bilo prirodno da sam sama na sceni. Tek sam u jednom trenutku kada je neko rekao pa to je teška forma. Ja sam onda pomislila pa dobro, to je teška forma. Mislim, sve zavisi kako mi, kakav stav imamo prema nečemu. A što se mene lično tiče, ja nekako volim sebe da vidim i u komičnim i u nekim ozbiljnijim ulogama, dramskim, ali volim i da zabavim ljude. Da animiram ljude. To nekako, volim da imam tu interakciju sa njima. Ove dve monodrame koje se u poslednje vreme izvode, koliko sam ja vidio najviše, su dosta primećene. Hajdemo da vidimo koja je od njih lakša. Dve su večernje, a imam i nekoliko dečjih monodrama. Dečjih, njima nisam. Sad ove emisije koje gledali odrasli, pa nisam ove dečije hteo da pominjem. Ove dve za odrasle. Dobro. Koja je lakša? Pa ne znam, nisam razmišljala koja je lakša, ali mogu da kažem kakav je bio put do jedne, a kakav do druga, odnosno do tog rezultata koji sam postigla. Možda je ova druga lakša u tom samom procesu rada, jer sam već imala normalno iskustva i već sam vladala nekim veštinama koje kao mlad glumac sem iskustvom ne možeš drugačije da naučiš. Dok sada govorimo, reći ću o kojim se predstavama radi. Prva je Traže muža, to je kabaretska predstava, onako vrlo zabavnog karaktera, koju gledaju svi od 7 do 70. Vrlo omiljena kod publike. Jeste, vrlo je omiljena kod publike. Najdraže mi je to što je interaktivna i što se slatko ljudi nasmeju na toj predstavi. Predstava je i muzička, u smislu ima nekoliko plesnih tačaka. I sve onako uvezano. Svaka plesna tačka ili najavljuje ili odjavljuje priču koja se desila na sceni. U pitanju je 7 žena, 7 različitih karaktera koje ja igram. I sve se dešava na sceni. Ne odlazim sa scene, znači sve publika ima priliku da vidi kako iz jednog lika prelazim u drugi, uz naravno minimalno korišćenja, odnosno promene rekvizita, eventualno neki deo kostima. I interesantno je, svaki put je drugačije, to već dugo igram i publika naravno ne reaguje svuda isto. Recimo, desi mi se igram jedno veče i publika se valja od smeha. Sljedeći put u nekom drugom gradu igram, tajac, publika ćuti. Ja sam pomislila, Bože, nije valjda da ne shvataju, da im nije zanimljivo. U stvari, publika drugačije reaguje, oni su ćutali, ali su na kraju rekli joj, predstava je bila odlična, vi ste bili odlični. Zapravo, oni su na taj način, verovatno je na taj način, da kažem, vaspitana publika u tom mestu gde sam igrala. Kad kažem vaspitana, mislim na edukaciju koju pozorište svojim repertoarom pruži u tom smislu. A što se tiče druge predstave,
Ona se zove Nije zemljišni obus. Rađena je po tekstovima Olivere Olje Jelkić. Olja je pisala i muziku na poznate ciganske pesme, pisala je reči, gde sam ja zapravo sa njih 6 na sceni, ali jeste forma monodrame, zato što jedina ja nosim, ja nosim predstavu, one predstavljaju, one su u muzičkom delu i predstavljaju ciganke i predstavljaju neki drugi život. S obzirom da je tema onako malo teža, ali predstava nije teška za gledanje. Na predstavi ljudi plaču, ali plaču i od lepote, a plaču i zbog nečega što prepoznaju. Svaki čovek može da prepozna tuđu nevolju. Zapravo se radi o ciganki Neranđi, koja je pročitala negde "Zaustavite zemlju da siđu cigani", i ona je to ozbiljno shvatila, spakovala je svoje stvari u zavežljaj i krenula na neku nebesku pustoš, i onda se radnja dešava na nekoj poljani, nju zatekne tu nevreme, ona se strašno plaši i kiše i grmljavine, i onda kreće to zapravo obraćanje publici koja je jedina u tom trenutku ima najintimniji odnos prema nekom, a to je ta publika, gde ima i lepih i smešnih priča iz njenog života i onih setnih i tužnih. Ima i pesme dosta. Tu se vidi i njena vatrenost, njen vatreni temperament i tako. Ali jeste nekako lakše bilo doći do svega toga. Možda zato što je drama, a inače kažu da je komedija teža, meni komedija izgleda lakša za rad. Koliko je teško doći do publike danas? Kad tako pričate, kao, eto, 150 gradova u Srbiji sam bila, ali svi pričaju da ljudi danas retko idu u pozorište, da su se zatvorili, da gledaju samo elektronske medije. Koliko je teško doći do publike? Pa ako je pitanje koliko je teško doći do nekog svojom izvedbom, nije teško. Ne, mislio sam baš dobiti priliku da se... To je druga stvar, da, to je problem što, recimo, evo, ja kad sam radila u Vršačkom pozorištu pre mnogo godina, i onda sam, naravno, živeći tamo i upoznala mnoge ljude od kojih većina nije išla u pozorište, i oni su mislili da pozorište nije za njih, da je to za neku ciljnu grupu. Prosto nisu nikad dolazili u pozorište. I onda sam ih ja nekoliko puta pozvala i oni su rekli, pa ovo je jako interesantno, mi ćemo opet doći. Šta hoću da kažem? Predrasuda ili možda neke druge stvari, ajde da kažemo možda i finansijske nisu, mada po unutrašnjosti su dosta pristupačnije cene, moram da kažem. Ali mislim da su možda neka vrsta predrasude. Da, zatvorenost da, ali divno je da čovek sebi da priliku da doživi neki sadržaj. A onda to neka prepusti glumcu, sve kasnije. Kako se vi odlučite da odete u neko mesto? Čekate da vas pozovu ili... Ne, to nema šanse. Neće vas pozvati niko. Mislim, pozvali bi me verovatno da sam neko ime vrlo zvučno i poznato, što ne znači da neću uskoro. Uglavnom skandalozno. I žute štampe, one su vrlo omiljeni danas. Možda, da, moguće. Ali ne, ja okrenem milion brojeva telefona, milion mailova pošaljem, milion poziva, zaista milion. I to ipak funkcioniše, izgleda? Pa to funkcioniše, da. Uvek je lakše kada to radi neko drugi za vas, kad ne morate vi time da se bavite. Ali entuzijazam, što bi se reklo. Kako je to kad se uporedi takav rad sa radom u klasičnom pozorištu? Radim ja i u klasičnom pozorištu. Zato i pitam kad se uporedi. Ako mislite na sam proces rada, jel? Baš mislim. Da, na sam proces rada. Pa, naravno da je rad u kolektivu da nosi mnogo više zanimljivosti i energije. Zato što vi dobijete energiju. Vi nikad ne znate šta će da vas sačeka na toj probi. Bukvalno. Sami sebi iznenadite, kamoli kad date šansu da vas neko drugi iznenadi. I naravno, jedni drugima otvaramo put novim idejama, tom energijom koju jedno drugom prenosimo. U tom smislu jeste. Ali nekako ja kad radim dramu, ja se toliko saživim sa tom pričom da ja živim i van probe, van pozorišta. Živim sa tim i nekako kao da mi je to, ne znam kako bih to rekla, jeste drugačiji način rada. I jedan drugi upotpunjuje. Nekad se zaželim da radim sa ljudima, a nekad želim baš sama nešto da uradim. Šta možemo novo da očekujemo? Da, u pripremi je nova monodrama.
opet. Ne znam zašto sam očekivao takav odgovor. Ja igram na televiziji, ja bih voljela da nešto i od toga pomenem. U pripremi je... Nećemo doći, ćete vi opet po tom pitanju. Kod nas kogod dođe, jedan puta dođe ponovo. Ja bih voljela. Sigurno. I drago mi da sam kod vas, jako se lepo osjećam. Ali sad sam najavio eksperta za monodramu. Jeste, i sad moram biti ja u fulu. Dakle, šta je to, koja je to nova monodrama? To je tekst Olivera Olje-Jelkić. U pitanju je predstava koja će se zvati Gluma kao greh i to je omaž Žanki Stokić. Veliki zalog je da znam. Da. Hoće to biti ozbiljno ili će to biti priča o životu Žanke Stokić ili priča o ulogama Žanke Stokić? Dotaći ćemo se naravno njenih uloga jer mislim da je monodrama bez tih njenih monologa ne bi bila to što treba da bude. Neće biti u životu u smislu sad pričam od do kraja života. Biće samo nekoliko važnih delova iz njenog života. A pre svega cilj te predstave je zapravo da se ljudima skrene pažnja, odnosno da se pokaže da je umetnost, prava umetnost uvek iznad sistema, a sistemi se menjaju, politika se menja, sve se menja. Ali prave vrednosti ostaju, što je Žanka i dokazala. Nažalost, imala je tu tragičnu sudbinu, ali je ona svojim radom i postojanjem dokazala... Niko se ne seća nikog iz policije tog vremena, ali se svi sećaju Žanke Stokić. Naravno, bravo, tačno tako. Kao što danas da pitate milijardu ljudi zna za Mozarta, za Franca Jozefa, cara u to vreme. Malo. Da, ba dobro, zna se, ali ne toliko koliko naravno za Mozarta. Tako da, ponekad je bolje biti Žanka Stokić nego ministar policije. Kako da ne? Veliki ljudi imaju velike sudbine, velika iskušenja. I pamti ih. Žanka je sigurno zaslužila tako nešto. Pa. Kako da ne? Meni je velika čast. Čekamo da je vidimo. Da vidimo Žanku Stokić. Pozvaću vas. Sa novim licem. Hvala. Hvala vama. Čekujemo vas ponovo.